saveta, vidi šta sam ti donao. Izašao je nov broj mog kuvara. Saveta? Alo, Saveta, vidi! Uzalud mi se šlihtaš ako spavaš sa neprijateljem. Što si takva nađak baba? Pa tek se doselila, daje šansu. Jeste, i već je stigla da istrese stolnjak na mog twinga, a ti si već pustio pipu. Mislim, šta da radim kad ne mogu da ne primeti? Celu noć sam morala da slušam kako vi cvrkućete. Pa kad prisluškuješ? Ne prisluškujem, nego vi ne vodite računa o kućnom redu. Ako smo cvrkutali, to onda znači da nismo mnogo remetili red, je li tako? Mada je u jednom trenutku zagrahtala na mene. Rospija. Ja ti lepo kažem, devojka je rospija. Saveta, ona je jako plemenita. Ne kaže se jako, nego veoma i bez obzira ništa ti ne verujem. Pored nje se osjećam nekako kao zločinac. Luka, ako je devojka provela noć sa tobom, sigurno nije svetica. A čisto da znaš da je bila u Lekarima bez granica. Ja, te su najgore. Ona je godinama hranila decu po Africi. Luka i ja sam godinama hranila decu po Srbiji, po ekskurzijama, pa šta? Saveta, ja vas dve uopšte ne poredim. Bar ne na taj način. Obe imate divna zanimanja. Ja se pored vas dve osjećam nekako beskorisno. Slušaj ovako, ja sam surovi privatnik, truli kapitalista i uopšte ne služi narodu. A dobro, što lupetaš sad? Ti si nahranio mnogo gladnih usta. Pa da, samo što su sva ta gladna usta imala duboke džepove i to se uopšte ne računa. Slušaj, Saveta, ona mi je nekako otvorila oči. I zato sam ja rešio da otvorim SOS kuhinju. Čekaj. Luka, ti si dojuče smišljao načine da uvučeš mušterije u svoj restoran u eri svinjskog gripa, a sad ćeš sve to da baciš u vodu. Ma neću više da budem sebičan. Nisi ti sebičan, ti si naivan, zbog žena bi dubio na trepavicama. Saveta, ne radim ja ni zbog kakve to ženske, nego jednostavno hoću da smirim svoju savest i da pomognem čovečanstvu. Jeli, a šta to spremaš, a? Jao, pasulj. Pa to je super za ovu SOS kuhinju. E, ajde daj malo meni. Ajde, molim te. Malo se podsjetim. Evo ga. Baš će socijalno ugroženi da se obraduju tom ljutom pasulju. Mislim, ljuto je dobro protiv gripa, a i greje. Nemaš ti pojma o njihovim potrebama. Dobro, Saveta, pa vidiš da se trudi. Vidim, i previše se trudiš, a predamnom ne treba da se foliraš. Ma ko se bre folira? Saveta, ova Interprom Bosch grejna ploča odlična je, znaš. Mislim, ništa ne zagori. Nemoj da skrećeš sa teme. Znam da hoćeš samo da udariš jednu recku i da onda okačeš lovorov venac za svoje erotske poduhvate. E, bravo. Lovor. I molim te, Saveta, prestani više da gunđaš. I dođi, pomozi ovde ugroženima. Ja ovde vidim samo seksualno ugrožene. Udalji se. Slušaj me, ja nemam nikakve skrivene namere. Razumeš? I najiskrenije ti kažem da jednostavno zbog nje želim da budem bolji čovek. Bljak. E, ćao. Ma evo, baš sam sad nešto mislio o tebi, da. Bljak. Ma da, razmišljao sam o onome što smo pričali, što si mi rekla. I slušaj, imam jedno iznenađenje za tebe. Da. Stvarno. I ti isto. Pa ajde na vratiću, da. Povratiću. Evo, odmah dolazim. Ajde, ljubim. Ljubim te. Ćao. Saveta, moram da brišem, znaš. Ima nešto da mi pokaže. Ćao. Mogu da zamislim šta će da ti pokaže kad si tako brzo zaboravio na glad, siromaštvo i treći svet.
Gde si aktivista? Evo. Šta je? Splasnuo ti entuzijazam. Ma, ja sam se ponadao da ćemo umesto o hlebu govoriti malo više o igrama. Kad ono? Kad ono, ona mi je sve vreme pokazivala neku prezentaciju projekta. Kakvog projekta? Ma, ovo za SOS kuhinju. Evo, sad mi je utrapilo ovo da sređujem. Ti treba da budeš srećan što imaš ovu SOS kuhinju, gde možeš lepo da se ispovediš, da okaješ grehe, da se izjadaš. Dovidi.